Jeste bre ljudi, dobroću još jedan klip, ja sam Luka Full i danas ljudi ovo da igramo jednu veoma cool igricu gdje ćemo da ronimo i lovimo ribe, gdje ćemo te ribe da spremamo u sushi restoranu i još razne stvari imamo da radimo. Igrica se zove Dave the Diver i ovo je jedna jako cool igra, tako da ako vam se svidi ova igra ljudi obavezno ostavite like i subujte se na kanal kako bi znao da snimam još ove igre i napišite mi šta mislite o njoj dolje u komentarima i ajde da krenemo u klip. Evo nas ovdje, mi smo ovdje debeljaner na brodu i bukvalno se spremamo da idemo u more i da lovimo ribe. Znači, nećemo da pecamo ribe normalno, nego imamo harpun, puške, pištolje i ostala čuda i vidjet ćete, jako je zanimljiva igra. Podsjeća me nekako ko Minecraft, jer je tako kao ona indie opuštena neka igra i vidite da je čisto prelepa. Sad sam ja ovdje i ove sve ribice što plivaju okolo, ja mogu da uhvatim sa harpunom. Promašio sam. Čekaj, daj mi sada, obrate, beže ribicu od mene, kapirate, to je problem. E, vidite, na primjer, ovu ribicu sam sad uhvatio, ulovio i sad ja mogu da je prodam u mom restoranu, mislim, napravimo sushi. E sad, što je jako cool, kod okeana možemo da plivamo gdje hoćemo, imamo kiseonik levo, što moramo pazimo na njega, ne smije da nam nestane ili ćemo da izginemo, ali ovdje dole ima raznih stvari koje možemo da nađemo, kao oružija i kao ove boce sa kiseonikom, što može nam napuni kiseonik. E, onu tamo ribu treba da ulovim nekako, ali ne znam kako da ju ulovim. Jer, viš, tako mi samo nestane. Kako ja nju mogu da možda ulovim, a? Ne znam, nju nekako moramo da ulovimo, ona je malo skrivena. Ali, na primjer, ovdje ljudi ako dođem i ako otvorim ovu kutiju, mogu da dobijem neko oružje. Znači, otrovni harpun, nice. I naravno, nešto hoće da nas napadne, kova ovdje riba, beži bre tamo. Ima da ju uhvatim, čisto da napravim sushi od nje. Imate jednu babe bre. Šta je ovo ovdje? Turbo, možemo da se vozimo sada. Ali da, bukvalno sve što ulovimo možemo napravimo sushi. Gore je kao neki početan nivo, a sve što idemo dole su kao teži delovi, gdje su ribe jače i čak ima ajkula i ostalih čuda što može da nas napadne. Tako da, trebali bi da se pazimo na ajkule i ostala čuda, vrate, ne želimo da izginemo. Znači sad plivamo još dole u dubine, ima da odem baš duboko, čisto da uhvatimo što bolje ribe. E, pazite ovo, ovo je puffer fish. Ovako se naduje, ali jer sam sad dosta veliki level, ove ribe mi ne trebaju, nego ja idem dole negde da uhvatim neke malo bolje ribe. E, vidite, na primjer, ovo čudo, brate, ovo čudo hoće da me napadne i možda me udari, kad me udari gubim kiseonik, tako da moram da pazim. Ajde, deš, sad ću ja da ga puknem ovim harpunom. Au, brate, dila mi damage, alo, alo, e, cepili smo ga. Sad kad smo ga cepili, će da uzemo malo njega, da stavimo, brate, u neki sushi, da neka baba pojede malo, brate, malo ove sabljarke ovde. Alo, hoće ovo da me napadne, nema, bre, što treba da okreće miš, okreći, yeah, ha, ha, ha. Ufačena riba, brate, i to ide u sushi. Šta ima ovdje, brate, neki kemen i neki ovdje, brate, kutija. Šta je ovo? Aha, ovo je upgrade, da nabuđemo oružje, da nam bude jače. O moj bože, brate, evo je ajkula ova. Mogli bi protiv nje da se bijemo, možda? Možda, brate, i ova barakuda me napada, alo. Ne da me bije barakuda, prokleta, mrš tamo, bre, dođi ovamo u moje džepče, brate. Sad ćemo još jednu ovu, alo, nije radilo, alo, dođi ovamo. Vintlao sam, ali nije vintlao dovoljno dobro, evo ga, sad je dobro. Jeee, čekaj, ajkulu ću pokušati. Pokušat ću ajkulu da ubijem ovdje, braćo. Biće malo zajebano, pošto ajkula može da bije, brate. E, čak imam ovaj turbo. Sad smo u fajtu s ajkulom. Beži, ček. O, promaši. Aaaa, će mi u tepa, brate. To, dođi ovamo, debela. Dođi ovo, aaaa. Bije me, brate, jako baš. Imam ovo za spavanje, ali to neće ništa da... Da uradi, brate, ufatila me ajkula! Zbuži, bre, tamo ajkuletino jedna. Čekaj, to je tu. Levi klik. Šta? A, treba da je bijem. To, zabao nož, brate, ide gas. Čekaj. A ne, ovo ne dila damage toliko njoj. Oho, dobro, ovdje imamo još kiseonika što nam bukvalno ko hao... HP! Jeeeee, roknuli smo! Pade ajkula, brate. Alo, a će da jedu ajkule i sabljarke i ove ostala čuda. Trenutno nalazim samo te ribe. Ima raznih riba i raznih mesta, brate, što možemo da obiđemo. Trenutno mi je pun, brate, inventar sa ribom ovom. Tako da mogli bi da idemo ka gore, pa da se vratimo ponovo u vodu. Imam teniski reket, brate. Daj da udarim ribu sa teniskim reketom. Ček, previše beži. Oh, asto sam je zunuo, brate. Boing, begaj tamo. Okej, čekaj, evo ga ovo ovdje. Ovdje možemo sada
iskoristimo ovaj walkie-talkie, da pobegnemo gore na brod, pa ćemo ići na još jedno lovljenje riba. Onda ljudi, ako vam se svidi ovaj klip, obavezno ga podržite sa lajkom i naravno napišite mi šta mislite o ovoj igrici. Mene bukvalno posjeća kao one Minecraft kad sam igrao, nekako je tako opušteno i friendly igrica. Sad sam poslao ove ribe, brate, mom sushi šefu, brate, kako zove, Banču, tako da idemo još jednom dole u more da ufatimo još više riba. Vidi ovu buljavu ribu, begaj bre tamo, neću buljavu ribu, brate, da jedemo. Moji gosti, imamo da ulijemo nešto, brate, opasno za goste, nešto egzotično i lepo. Idemo u dubine da nađemo nešto egzotično i lepo. Ok, otišli smo još dublje, brate, tako da ovdje ćemo lobiti još lepše i egzotičnije ribe, brate. Znači ovo je sad ovdje neki skroz ogroman mrak i ovdje moramo, brate, da se pazimo, pošto sigurno ovdje ima nešto što će nas pojede, brate. Vidi ovo ružno riba što me napada. Dođi ovamo, sad ću te u restoran staviti, brate. Stavit ću male sushi rolnice da naprave od tebe. What the fuck, brate, vi koka glavuđa od ribe. Biži, brate. Ok, ovo nije za zezanje. Šokovo sam je malo, brate, čisto malo da je... Da je šoknem, juu. Ali bije ko Sveti Petar ova riba, brate, moramo da se pazimo, jer može da nas cepi ova riba baš jako, čekaj da nas napad... Šta radi? Alo! Usisivač, brate, alo! Lakše malo usisivač, brate! Čekaj, okej, mislim sam je cepio. Pukao sam je više puta, brate, tako da, daj ovamo da uzmemo ove. Mi ovo, sve ove neke napadne ribe, ove, brate, opasne ribe, koje sakupljamo za sushi, brate. Biće neki, brate, predatorski meni, brate. Šta je ovo? Kraba! Kjeba kraba! Ćao. Šta buljiš u mene? Ćao. Jesi ljuta? Ja nešto tebi radim trenutno, brate. Mislim da ovo bukvalno nema nikakve funkcije na ovoj krabi, brate. Da ovo kraba je onako u fazonu ko lol. Ne boli me ništa! Ajde ovamo, dođi. Neka riba, brate, sea toad. Neka morska žaba, brate, nešto sam ufatio. Šta ima ovom ovdje čestu, brate, loot. Da imamo šta ima, lopata, what the fuck? Šta radi lopata, ovo prvi put vidim. Šta piše? Kaže, strong shovel with a good downgrade stop the grip recoil impact. Okej. Oooo, okej! Ja možda mogu krabu da ubijem s ovim, čekaj da imamo. Ćao krabo. Cik, aaa, može! Ja sam mi cepio, brate, u glavu! Idi u đavo, okej. Ovo je bilo mnogo cool, brate. Bukvalno sam cepio krabu u posred glave, tako da ćemo imati i krabu, brate, za ručak. Tako da, ovo je jako dobro, brate. Čekaj da imamo, ako mogu i ono druge krabe da malo cepnem u glavu. Begamo nazad kući, brate. Pobili smo puno riba ovdje dole. Imamo dovoljno, brate, za sushi. Čekaj da vidimo šta smo sve ulovili. I jajkule, i ribe, i pomije, ne znam ni ja, brate. Sad ćemo imati i krabe, da. Ovo je nešto za grenade launcher, znači brda stvari, znači gledaj ovo, brate, spider crab, combo jelly, znači toliko stvari smo ovdje ulovili, a to nije normalno. Šaljemo ovo sve u naš restoran i sad je veče, sad mi postajemo konobar u restoranu, tako da idemo sad u restoran. Evo nas u našem restoranu, ljudi, znači ovdje pravimo najbolji sushi, ovo sam ja u mom noćnom izdanju, pogledajte ovu kapicu, vidite ovu košuljicu. E sad, što je jako cool stvar, sve te ribe što smo ulovili, mi možemo da stavimo na meni da se jedu, tako da ovo je ovdje kit što smo ga jeli, ima ga, nabuđimo i o, gle ovo, brate, gle, ima ceo cinematic thriller kako pravimo specijalnu verziju ovog sushija. Ok, stavit ćemo 12 komada ovih na meni, mislim da je to možda previše, laj, nema vezi, stavit ćemo toga, imamo ovu jednu ajkulsku glavu. Evo jedna glava od ajkule, sve od ajkule danas na meniju. Salmon, ovo je neki čudo, može malo, brate, da promenimo, da ne bude samo da jedu ljudi, brate, ajkule. Imamo ovu travu, možda neko hoće travu da pojede, čisto evo na meniju da bude i trava. I stavit ćemo, šta je ovo, nećemo jelly, to će mi trebati za nešto drugo. Možemo krabu, evo, kraba, brate, to novi delikates na našem meniju. Ok, otvaramo sad restoran, iza će dolaze ljudi i mi ćemo morati da ih služiti. Imamo dva kuvara, Bančua i ovog ovdje dekicu i dva konobara, tako da to će biti jako dobro. Ovo je jedan specijalan lik, za njega nemam još ove iteme što mi treba. O, čekaj, hoće da im sipam čaj, tako da sad imamo mini igru i za čaj, brate, mora da sipam tačno od ove crte, ne sme da prelije, malo sam pretero, ali nema veze. Imam ove moje konobare koje će da nose hranu, tako da to je dobro dok ja, brate, ovdje sipam ovdje čaj.
Ok, sipali smo ljudima čaj, daj ja da pomogne malo, brate. Ko će ovde ribe da jede? Ja debeli, tresem se ceo dok nosim ove poručbine, brate. Al šta ćeš, moraš tako, to ti je život pecaroša, konobara, mene, ne znam šta sam sve, brate, u ovoj igri. U, čekaj, pipčinu hoće čovjek, da mu sipam pivo. Ima fora, brate, klik ćeš ovako pomalo, mora 20% pene da bude. Tako da, ovo ja mislim da je 20%, perfekto, brate. Čekaj, pivčinu, nisam vidio da hoće još ljudi pivčine, brate. Da sam vidio, brže bi sipao pivo, ono, brate. Znači, evo ga ovako, a, e to dobro. Nice, nosi ovo. Čisti, bre, stolove, gle, ovo. Treba ljudi da dolaze, bre, ja. Moram da čistim i da perem i da služim i da sipam sokove i sve živo, brate. Onaj tamo hoće čaj, čekaj sekundu. Samo ovo da očistimo. Evo ovdje čaja, ko je hteo čaja, izvolite čaja, brate. Sipamo čajčine, brate, e, to, tavan. Nice, perfekt. I pivo. Čekaj čovjeku, sipam pivo, bre. Hoće čovjek pivo da mu sipamo. Ovi svi jedu, brate, ko ludi ovaj sushi. I sada ćemo zaradimo neke pare na nas, braćo. Evo, pivčine. Za pivčine $45 nam daju. Tako da to je jako cool. Je to to, a? Ili treba još ovog da... Da ovog izrendamo wasabija, brate. Rendaj wasabi, brali. Izgleda je to to. Izgleda smo sve uspjeli. Prodali smo sve. Mislim da nismo imali ni jedan problem. Osim za pivo, brate. Ali tako da, zaradili smo najviše nego ikada. O, 4.6 ocena, ovo je moja najveća do sada. Very nice! I ljudi, ja ću završiti ovaj klip. Ako vam se svidjela ova igra, obavezno ostavite like. Napišite mi da li želite još epizoda ove igre. Hvala vam puno na gledanju, ljudi. Sabujte se na kanal ako niste sabani. I vidimo se u sljedećem klipu. Do tada, pozić, a vozić!